prvi video danas na našem meniju. Mi to jedemo. Sam se, imamo jedan poseban izazov. Taj izazov se zove izvuci boju i kupi za određenu svotu, u ovom slučaju mi smo se odlučili na 150 kuna. Oh yeah, sounds good. Tata i će biti u timu broj 1, ponovo, dečki tim i cure tim. Imat ćemo 10 minuta za naći namirnice koje se nalaze u našoj boji. Evo, Noa će izvući, žmiri. Noa će izvući prvi boju. Ajde. Crvena! Sada će Larisa, žmiri. Evo ga. Zelena! Idemo baš prekrenimo vidjeti šta ćemo naći. Ko više pobjedi? Jesi spremna? Ko će pobjediti? Cure tim! What? Larisa ne zna. Nije više sigurna. Evo nas. Tata i Noa idu na jednu stranu. A mi cure na drugu. Može, ok. Ajmo dalje. Gdje ste, Lisa? Maće se našli. Zgurate se. 20, 30, 14 kuna. 20, 35, 35, ajmo dalje. Yeah, boy! Vidi, 8 kuna. Uzet ćemo ovaj zeleni. Može? Ajmo. Zeleno, zeleno. Šta bi moglo biti zeleno? Evo ih, gledaj zelene bombone. Vidi. Evo zelene. Ajmo tu, Larisa. Ode, Larisa. 70. E, a ovo? A to mi je zeleno. Evo, ovaj dragon je lijep i zeleni, ali je dosta skupi, pa onda nećemo imati puno dosta toga da uzmemo. Mobitel, da. A gle ovo što je cute. Gledajte ovo. Ali na čekaj da vidimo. Da, nećemo to, ali gledaj kak je slatko. Kako je? Mali šampanjac. Ajmo dalje. Vidi novce. Larisa. Poker novaca. To nije zeleno. A, šteta. A, kak slatko. Pa vidi ovo. Golden, ali nije ovo. Nije zeleno. Ajoj. Da smo roza dobili. Evo zeleno. Evo zeleni paket. Jedno što baš i ne zbrajamo pa smo odrapali.
Mi smo baš zbrali. 76. Sada stavit ćemo nekak 70. Okay. Pomoć na cesti. Hvala. Nemam pojma, tražimo, naći ćemo mi se tu još. Da, nemoj im to reći. Mi trebaju vitamini. Boy, that sure sounds good! Na igračke sitnice. Svoj zadatak. Možda još jednu sitnicu. Da, da, da. I možemo još otići. E, idemo tamo na poplete vidjeti jer ima šta zelenih popleta. Dođi tu. Tu, tu. E. Niti su tu. Protivnici su tu. Jel jesu? Mi ćemo sam i na ovaj dio tamo. Ajmo mi na ovaj tu dio da ih zeznemo. Tu su sigurno jeftinije stvari. 82. Crvene stvari, da. Evo za bolje neke stvari. 82. Evo, ovo je crveno, ali tako? Da, ovo je crveno. 3 kuna! Možemo da, još ne uzeti. To je 10 kuna. 32. 92. 92. Mačku nemamo. Mačku nemamo, ali tako? 92. Ajmo vidjeti šta su oni kupili. Čekaj, polako. Gdje su oni? Ajmo, odi tamo i proviri šta su kupili. Jesu puno toga kupili ili malo? Gdje su oni? Nema ih. Joj. Ima neki autić zeleni. 11 kuna, vidi. Ćemo kupiti ovaj. Da, za novo. Monkey noodle, dođi. Gle, monkey noodle jedan. Ali mama naša sam ih, ali nisam ih mogla. Evo ćemo monkey noodle. I love you, bye bye. Evo monkey noodle jedan, zeleni. Mislim da smo mi možda čak i prekrdašile. Oh no! Evo da vidimo... Ne znamo je li ovo se broji slime. Ćemo vidjeti. Tu sam, dođi Larisa. Tu sam. Ajde da vidimo, ima još ona kuglica. Gle, ima ova. Mozak. Parisa. Zašto prvi? Šteta što nema zeleni. A vidi ovaj balon veliki da ga napušemo, a? Kaj veliš? Da, ma, a ima zeleni, gle. Ha? Ima i crveni za novu. Možeš mu ponijest, reci, gledaj, no, a želiš li ovaj? Blizu 90 smo. Crveno, crveno, crveno. A da nije isto kemijska. A da nije 7, 90. 90. Pa još malo, 90. 90, 90, koliko 10 kuna, to sam platio 10 kuna, tu ćemo zeznuti, 90. Boom! Idemo vidjeti brzo. Ne,
Imamo tu možda neku zelenu. Gle, vidi zeleni, zeleni, to Noa može uzeti, reci. Leave the priest ne, pa alone. Može biti polu. E pa Noa, ovaj za tebe. Daj da sam. Ili ovaj, koji ćemo? Mislim, ja mislim da smo mi sada officially završile. Šta ti misliš, Larisa? To je tvoje. Dobro, idemo. Nismo još. Ali nemamo više novaca. A šta bi? Čekaj, još možda, 115. Dođi, idemo ispajati. Pošto nama dosadno, ajde, prođi. Imamo još minutu. Tati reci da još imaju 30 sekundi. Imate još 30 sekundi. Da. Da, da. Ma da. Da, da. Dobro, dajte nam bar jednu minutu, niste rekli, niste nam gledali. Ništa, nije ništa. Sada nas ima možda nešto crno. Čekaj. Ima još jednu minutu. Stojite. Još nešto malo, za 5 minuta ćemo prekoračit ćemo limit. Kaj na crveno još? Tu nema ništa, jel? A dobro, šta jesmo, jesmo. Ne smije biti više 10 kuna, ćemo prekoračiti. 7 kuna. Evo, crveni neki. A kada sam crveni neki? 7 kuna. Evo, to je to, ajde. Ajmo, mi idemo na blagajnu, a oni neka dođu. I sad ćemo mi njih zeznuti, već ćemo teti da stane na 150 kuna. Dobro? To je to, uči na blagajnu. I tamo? Da, kod mame. Evo. Jel vas možemo samo zamoliti da nam na 150 kuna stane se, kad Baste. Bude došlo do... To smo rekli, cure vole shopping, nemojte nam dati novce, jel ćemo potrošiti sve što imamo. Uglavnom, Larisa nismo pobjedile, ali smo dobile svašta, jel tako? Još da smo imale pink, još da smo imale pink ovaj boju, mi bi rasturile. Jel tako? Jej. Znači, vi ste pobjedili, kako se osjećate? Dobro, malo dobro. Malo dobro. Malo plaća. A dobro, mi smo kupile šta nam više manje treba, pa onda. Ha? La, eto. Ne! Evo ovako, oni su sad vidi koliko smo mi žene razumno utrošeno. Utrošile smo ja i Larisa, evo pogledajte, 213 kuna. Čak i da maknem neke proizvode za tih 60 kuna koje smo prekrdašile, dalje ne bi pobjedile, jel, eto imamo 16 proizvoda naspram njihovih 19, jel tako? 19 za 153,60 lipa. Moram reći, oni su pobjedili što tiče novaca, ali gledajte ovdje, mi smo pobjedili sigurno što se tiče kreativnosti i lijepih proizvoda. Gledajte, autići, vidite ovaj puf kak je slatki, brain liquor,
Mislim da smo mi ne znam. Dajte komentirajte koji... Pa gledajte ovo! Hrana za pse, čivavu, iako nemamo čivavu. Evo ga, Schnapp Glow. Šta god, Schnapp. Evo, naša nije original. Salete! Salete! Kada se zanosate. Tako je, za poklon zaručnički. Za novinu, možda ću tako je. Vi recite ko je ipak kreativni dio u tom, ako već nismo pobijedili što se tiče iznosa, recite nam da li smo uspjeli što se tiče kreativnosti i proizvoda pobijediti, bar nešto. I dalje ste izgubili. Evo ništa, to je bilo to, ajde oni su pobijedili, možda neki drugi, ako ste sviđa da neko drugi do člana odemo neki challenge, dajte nam prijedloge, pa sljedeće pita kako ovo je. Vi ste L, big L.